Za današnji styling i nada sve ovu preslatku frizuru zadužen je frizerski salon u mom kupatilu Uradi sam. Danas ću vam pročitati pesmu Baš me briga i nadam se da se nećete umoriti. Baš me briga. Znaš šta, briga me što sam ženskom, hoću ponekad da budem muško. Briga me što imam 26, hoću opet da imam 0,6. Samo kad opet krenem u školu da mi ne bude onako pakleno dosadno kao ona prošla prva 4 razreda i naravno da me ne teraju ponovo da sričem. Znaš, briga me što mi je porodica i što mi je brat. Hoću da mi brat bude Mika Antić i da zajedno gasimo mala dogorela krilca u nekoj birtiji. Naravno, ja sam muško, bar danas. I briga me što su ovi prostori odjednom skučeni, srušeni, suženi, osiromašeni u svakom smislu. Hoću da živim bez tih glupavih rezova po zemlji, morima i vazduhu. Nisu vam to Lego kocke da ih sklapate i rasklapate kako vam se ćefne. Omaklo mi se ovo veliko V. Znaš, briga me što neko tamo ima sobu od 500 kvadrata, hoću sobu 3x3 u potkrovlju, atelje 3x2 naravno, opet u potkrovlju. Da hranim nojeve vrapce na prozoru i krovu, hoću brvnaru u planini, nikako u ravnici. Hoću da naučim da vozim staru rasklimatanu folciku, koju ću naravno obojiti kao bubamaru. Hoću jedno pero, mastionicu i staru pisaću mašinu, jedan šator i dobre cipele za zemlju, vazduh i vodu, da lepo tabam po ovom svetu. Hoću da se šunjam po neotkrivenim pećinama i skočim padobranom sa visine odakle niko nikad skočio nije. Hoću da imam mnogo materijala za pražnjenja sebe, za sve te gluposti što nisu gluposti, jedino one ne sumnjaju u mene. I naravno, hoću da imam cijelu sebe i mnogo više vremena baš za te gluposti. I baš me briga što terpentin smrdi, ja od gline i gipsa ostaju bele mrlje 10 dana u stanu, što su prljave ruke i što sve to ukućanima smeta. Znaš, briga me što sam se rodila ovdje. Hoću da se rodim na jugu, na obali reke i jezera, u vrletima neke planine, ali da pod prozorom mene i moje majke sviraju vranjanski trubači do zore. A i kad umrem, isto to hoću i još nešto hoću, ali to ću vam reći kad dođe vreme. Znaš, baš me briga što se zovem Jelena, sebe uopšte nemam potrebu da zovem, a kad se eventualno zovem k svesti, k pameti, onda se zovem Anelej, Helena, Aneleh. Znaš, briga me što više nema starog drvenog mesta u mom mestu detinjstva i što su prazne kuće na vrh rudnika i ostalih planina i što se niko ne šeta onim šumama. Briga me što stalno gledam mrgodna lica, ja hoću iskreno radosna. I baš me briga što ljudi dočekuju na krv i nož, kad lepo ih vidim kako ljubičice i jorgovane plemenite misli i reči stalno jedni drugima daju, a u dvorištima i na poljanama takmičenje ko će više borova i breza posaditi. I briga me što noću ležem u pust krevet i jutrom izlazim u prazan svet, ja svetova imam dovoljno u sebi, svaki dan probijem poneki zvučni zvid. Briga me što svakakve reči postoje i što se debeli proždrljivac vazduh prežderava svaki dan pokvarenih reči, a onda povraća. Znaš, briga me što znam da sviram mandolinu, ja stalno sviram po raštimovanom klaviru. I baš me briga što nemam predispozicije za balerinu, recept iz ove čorbe izbaciti limu. Ja svaki dan otplešem po nešto. Znaš, briga me što živim u ovom veku, što antikvarnice tako divno mirišu, a cene im smrde, i baš me briga što je skupa Italija, Grčka, što daleko su piramide, Kina, Indija,
I baš me briga što vozovi stalno druge odvoze, Amsterdam, Krakov, Dubrovnik, Venecija, Prag i ostali lepuškasto prelepi gradovi ovog sveta. Znaš, briga me što u školi predajem tamo neki levi predmet, ipak neću da lažem decu da se baš sve o životu tu nauči. Briga me za ozonske rupe, zračenja, silikone, plastike, mobilne tehnologije, neizlečive bolesti, gvožđe, gasove, otpade, ružne vesti, zagađene mozgove, nuklearne bombe, zloupotrebu biologije, hemije i fizike. Ja hoću jedan čist, mirišljav svemir. I baš me briga što više pišem latinicom nego ćirilicom, hoću da pišem i pevam kako mi se prohte. Znaš, briga me što je svet pun poltrona. Želim da budem ja i ništa više, i ništa manje. I hvala vam, rode, što me doneste baš ovakvu, i hvala i vama što me pronađoste u kupusu. Znaš, briga me što imam 1,58 m i ni milimetar preko. Znaš, briga me što onom najbitnijem u mom biću ne znam ni širinu, ni dužinu, ni gustinu, ni zapreminu, ni površinu, ni specifičnu težinu, ni masu, ni geografsku širinu i dužinu. I znaš, briga me što je nebo sivo kad ga bojim bojama koje sama biram, zavisno od dana. Baš me briga što viđam vukove, lisice, divlje svinje, hoću da susrećem slonove, žirafe, irvase, koale, bele medvede i delfine i naravno kengura. Baš me briga što vreme troši mene i što su ljudi. Ja želim život da trošim i da me neko iskreno stvari. I baš me briga što u mojoj ulici nema breza i što u školskom dvorištu nema one dunje na koju se uspešno penjah i presedeh celo svoje detinjstvo. I baš me briga što drugi misle da sam ćutljiva, čudljiva i mirna i fiks ideje mi padaju na pamet i sasvim sam luda i smušena i smotana, odsutna i vesela i ohola i neromantična i tvrda i veoma jaka i nisam na svoju ruku, ali kako da im objasnim da u meni ima nemira, da me oni nagnuše da ćutim, da u sebe zaronim i plivam najbolje što mogu. Kako da im objasnim da ni spasiti mrava nije uzalud. Kako da im objasnim da u meni ima pregršt šarenih leptira. Kako da im objasnim da jesam na svoju ruku. Kad budem na tuđu ruku, dođite mi na pogreb i pogrebite me po obrazu i kosi, po ramenu, leđima i struku. To baš volim. Kako da im objasnim da nisam od čelika. Kako da im objasnim da ponekad ne šetam, već se sa slonovima gegam ili sa kengurima skačem. Kako da im objasnim da znam šta je lažan osmeh i reč, lažni pogled i pokret uljudnosti. Kako da im objasnim da znam da retko koga interesuju moji strahovi, slutnje, moje nizije i visije, mesečne melanholije i ode radosti, moje misli, moj lik, moje oči, moje ništa i moje sve. I baš me briga što Mađarska nema more, u meni ima dovoljno dnevnih i noćnih mora. Znaš, baš me briga što Petar Pan ne postoji, stalno ga gledam kako lebdi odavde do tamo i nazad. Ponekad mi uleće u kuću, nenajavljen, i što su krovovi strmi, baš me briga. Ja sedim na njima, tu se odmaram, njišući se kao vrabac. Iza Sizifa me baš briga. Ja ću svoj kamen izgurati do kraja. I što ne priliči pevati ulicom, baš me briga, pevam kad mi se peva, i što se treba sklanjati od vetra, kiše i snega, baš me briga. Ja neću da stojim dok se dešavaju ta čuda. I što nema mermera ni kamena, baš me briga. Stalno nešto klešem i dubim u svojoj glavi i još ponekad. Znaš, baš me briga što živa sam. Kad postane nepodnošljivo, umrem na par dana, meseci i ponovo se rodim vesela i puna elana. I baš me briga što mislite da živim ovde, ja sam u stvari negde drugde, a tu tajnu samo ptice znaju. I baš me briga što sam crna ovca, kad sam tako divno riđe plava i ne dam da me šišaju budale.
I baš me briga što je horizont tako daleko, kad svaki dan šetam po njemu i što nemam krila, baš me briga. Kad i po najjačim olujama znam da poletim i održim se gore. Bila sam na dnu okeana i šta ima tamo, to vam neću reći. Samo ću vam skicu dati, geguckati se sa morskim konjicima. I baš me briga što nemam svoj krov nad glavom. Bitno je da ga nemam u glavi i zidove da nemam u istoj. I nemojte ići dublje u okean, što pre niste pažljivo vežbali roneći u se. Ako pre toga niste pažljivo vežbali roneći u sebi. Nigde nema takvih dubina. I baš me briga što smo se rasuli po svetu i što se mnogi dragi ljudi ne javljaju iz tih daljina. Izgubili smo se u najgušćoj magli usled najsunčanijih srednjoškolskih dana. I baš me briga što ponekad ustajem na 50 levih nogu. I baš me briga što se batrgam po bestragijama moje duše i odatle izlazim izgrebana, ranjena, ponekad i ne izađe. Baš me briga što kroz ove reči razgolićujem svoju lobanju, kosti i tamo neku dušu. I baš me briga što su neki zanimljivi ljudi kao Halejeva kometa, jednom ih sretneš i nikad više. I baš me briga što su batine i ratovi iz nemoći izašli i što volim smeh, a stalno mi na njega tamu nabacuju. I baš me briga što kad stigne sa svih strana ne vrištim i ne plačem, a znam da mi tako svi organi u očaj tonu, samo jedan deo sebe čuvam, ljubomorno čuvam na ovom suvom koščatlom planu. Nastavak sledi u nekom idućem veku, kad budem ispaštao greh, što mrzeo sam neke stvari. Naravno, ja sam muško, bar danas. Napisano 1997. 1998.